Molila bih vas da poštujete red. Dame i gospodo narodni poslanici, dve stvari sada hoću ovde da kažem povodom ovog odgovora na moja pitanja koja sam postavio poštovanom ministru gospodinu Tasovcu. Kao što smo svi svedočili, ja mislim, ja sam ovde postavio nekoliko pitanja. Imao sam nekoliko dilema koja se tiču funkcionisanja ministarstva u kojem sedi i njime upravlja gospodin Tasovac. Demokratska je praksa, i ne samo praksa i običaj, nego to znači poštovanje izvesnih demokratskih pravila da jedan ministar, kada dođe u jedno telo Narodne skupštine, a Odbor za kulturu i informisanje je, poštovana gospodo, jedno telo Narodne skupštine, praksa je i poštovanje pravila da ministar u jednoj vladi, kao predstavnik izvršne vlasti, odgovara na pitanja narodnih poslanika, poštovani ministre. Ovakvim pristupom vi se pridružujete pre svega predsedniku vlade, koji kada dođe u Skupštinu, pre svega hoće da malo podvikne narodnim poslanicima, da od skupštinske sale napravi jednu salu za mitinge, gde se na svaki njegov mig, ovako znaš, čeka jedan veliki aplauz i ovacije, i gde se umesto da ministri i predsednik vlade odgovaraju na pitanja poslanika, poslanicima postavljaju pitanja, poštovana gospodo. To je samo još jedan dokaz da se mi udaljavamo kako od demokratskih običaja, tako i od poštovanja elementarnih demokratskih načela i pravila, a vi to radite danas, poštovani gospodine Tasovac. Druga stvar, molim sve narodne poslanike, a i uvažene goste, da se informišu pre nego što dođu kao gosti u jednu instituciju. Mi ovde, poštovana gospodo, imamo jedan pravilnik koji se zove Poslovnik Narodne skupštine. U tom poslovniku je zapisano na koji način se odvija sednica jednog odbora kao jednog tela Narodne skupštine, poštovana gospoda. U tom poslovniku piše da odbor služi tome da narodni poslanici koji su članovi odbora diskutuju o temi koja je deo dnevnog reda, da nakon toga narodni poslanici koji nisu članovi odbora, a Zoran Živković i ja smo hteli da budemo članovi odbora, ali nam nije dato da budemo, ali to nas i dalje ne sprečava da dolazimo ovde na sednice odbora i da diskutujemo o novim sednicama. Dakle, nakon toga narodni poslanici koji nisu članovi odbora imaju pravo da diskutuju. Nakon toga, poštovana gospodo, pozvani gosti, o čemu je dogovor prethodno napravljen, imaju pravo da govore, a to su u ovom slučaju predstavnici dva reprezentativna novinarska udruženja, a pravilo je, i to je bila i moja ideja, da se na ovom odboru donese jedna odluka o organizovanju javnog slušanja o gušenju slobode medija u Srbiji, i na tom javnom slušanju, kada ga organizujemo, poštovana gospodo, onda svaka osoba koja dođe kao gost i prijavi se, ima pravo da govori po redosledu prijavljivanja, poštovana gospodo. A na odboru imamo pravila koja moramo da poštujemo, kao što imamo ustav kojeg treba da se pridržavamo ovde. Ako hoćemo da rušimo sva pravila, onda ne vredi ništa, poštovani gospodine ministre Tasovac, ministre vlade u ostavci, koliko sam ja razumeo. Hvala vam.